pre svega to je komisija za energetsku tranziciju grada, koja ima podkomisije. Dakle, jedna je komisija za dugoročno planiranje energetske efikasnosti, druga je komisija za hitno postupanje u ovoj godini na, i da ima plan uštede od objekata javne namene, gradske uprave, škola, ustanova kulture i tako dalje, sportskih objekata. A treća je ova koju ste pomenuli, tu sam ja, predsednik te podkomisije, koja je po meni imala dosta složen zadatak. Znači, mi smo hteli, bez da iko pita i bez da iko traži, gradonačelnik je tražio da mu se daju predlozi kako pomoći ljudima koji nemaju dobru materijalnu situaciju. I takođe je rekao da pored toga što nemaju novca, da tražimo one koji su nevidljivi, a takvih ima. Takvih ima i tekako, kad kažemo nevidljivi, da nisu ni na spisku posebne socijalne pomoći, novčane socijalne pomoći kod Centra za socijalni rad, a da nemaju izvore prihoda, a da nemaju nikog svog koje je ovde pored njih. Čini mi se da smo tu takođe dobro odreagovali. Došli smo do toga, nakon više predloga, došli smo do toga da odvojimo 9 miliona za kupovinu ovih paketa i moram da kažem, Sonja sada javno ovde, meni je veoma žao što pojedinci tu vrstu pomoći rugaju i se, jer ta vrsta pomoći je bukvalno reakcija grada. Niko nije tražio, niti zahtevao, niti se to radi u drugim gradovima. Želeli smo samo da ljudima pomognemo, na taj način ne možemo baš da damo novac, nego na taj način što bi oni dali novac za tu hranu, mi damo tu hranu svima onima koji imaju penziju nižu od 20.000 dinara, ali sa, naravno, korisnicima novčane socijalne pomoći i tako dalje, sada da ne govorimo o uslovima, ali da zaista ljudima malo pomognemo da u ovoj energetskoj krizi im bude lakše. Kada govorimo o ogrevnom drvetu, to je takođe ideja da mi napravimo kroz sanitarnu seču ili kroz prosvetljavanje puteva ili kroz čišćenje reka da imamo neku masu. Očistili smo buduću ćeliju deponije, koja bi ovako bila čišćena, i spremili nekih 200 kubika, dali zadatak predsednicima mesnih zajednica da nađu te nevidljive ljude. Nepokretne, slabo pokretne, ljude koji su u lošoj materijalnoj poziciji, i da kažu po selu dvoje, troje, četvoro, petoro, nije nikakav problem, ali budite svesni, vama je na odgovornost da pronađete te ljude. Neću na spisku da... Jer, pazite, vi imate penzionera koji ima manje od 20.000 dinara penziju, ali ima sina ili ćerku koji rade u Tigru. Ja njih ne smatram socijalno ugroženim, ukoliko su naravno deca odgovorna. A imate nekog ko nema nigde nikoga. I takve ljude tražimo, i mi ćemo već od srede, što je prvi radni dan, da krenemo sa odvoženjem. Znači, mi prvo smo trebali da ta drva nađemo, da ih isečemo, da ih skladištimo, da ih rasporedimo, da ih odvezemo i da ih isporučimo tim ljudima. Ne možemo mi da kažemo, e, nasekli smo drva, idite, služite se. Dakle, i tu postoji postupak. Dobili smo spiskove nekih stotinu budućih potencijalnih korisnika koji će dobiti po 2 kubika ogrevnog drveta. I sada kad neko kaže, pa 2 kubika, to su 16.000 dinara, to je ništa. Pa nije ništa nekome ko nema baš ništa. I mislim da je to dobra, i mislim da je to inovativna mera. Ove godine, i sad se vraćam na vaše pitanje, mislim da će toplana izvršiti svoj zadatak. Ali niko ne zna kakva će sledeća godina da bude. A mi smo ovde da razmišljamo. Kažu, kad brineš, ti misliš o budućnosti. Pa moramo da brinemo. I uopšte ne treba da se sad predstavljam kao neko, je, ovo je bilo lako. Niti je grejna sezona bila laka, niti je budžetska sezona laka, niti je standard ljudi na zadovoljavajućem nivou, ali mi smo tu da brinemo jedni o drugima, i mislim da je to bukvalno zaključak na vaše pitanje šta radi ta komisija. Evo, te dve komponente imamo i želimo da pomognemo. Znači, ovde imamo nekih 6.500 korisnika kroz pakete, ovde će imamo 100 korisnika kroz ogrevno drvo, pa Bože moj, tu smo i ako treba nešto dalje.